Britney Spears je napala svoju rođenu majku, Lynn Spears, u Instagram objavi koja je sada obrisana. Britney je u opisu fotografije napisala da je majka ta zapravo koja joj je uništila život. Moj otac je bio moj staratelj tokom proteklih 13 godina, ali znate šta, on je previše glup da bi to smislio. Moja majka mu je dala ideju, napisala je Britney Spears ispod fotografije. Potom se direktno obratila svojoj majci. Zato možeš da odj sa tim stavom. Nisam znala šta se dešava. Sve si znala. Uništila si mi život. Se, napisala je Britney Spears. Objavu je brzo sklonila sa svog Instagrama. Njena majka je s druge strane tražila od advokatskog tima pevačice da pokrije i njene troškove suđenja u slučaju starateljstva. Britney je to odbila. Britney je toliko bila besna na svoju majku da nije mogla da izdrži, a da se ne oglasi povodom ovog slučaja. Ona je na sve to napisala i ovo. Ono što ljudi ne znaju je da je mama ta koja je tati dala ideju. Nikad neću vratiti te godine. Trajno mi je uništila život. Napisala je takođe majci u tom postu: znaš tačno šta si uradila. Moj tata nije dovoljno pametan da smisli plan o starateljstvu, ali večeras ću se smejati znajući da je predamnom novi život. Inače, podsjetimo, Britney je slobodna, od Jamie odusta od starateljstva, a advokati njegovi su rekli da Jamie bezuslovno voli i podržava ćerku. Britney je napala pored ovoga i sestru i zapravo celu porodicu i označila je starateljstvo kao zlostavljanje, pošto je tvrdila da je bila drogirana i primorana da radi protiv vlastite volje i sprečena da ima decu. Sada konačno Britney je slobodna, pa šta će se dešavati dalje vidjet ćemo, a jako nas je iznenadilo ovo za njenu majku. Šta vi mislite? Ko je tu zapravo kriv? Pišite nam u komentarima.